Većina. Stranac. A zakaj ovi ne ode? Žena je. Ti ćeš žena. Sad se popio drugom na auto. Sad se drugom na auto. Aj na kombi. Isuse! Isuse, gledaj ga. Gle, žena bi je jadna i morala... Ja bi se usrala da meni sedne. Voli pol. Kaj je? Imate da mi se popne tak na... Ali ja sam čula da neko trubi, nešto. Kažeš da nastava. Već pola sata. O, sad je najbolj. Sad je najbolj. I sad je on lupio ovog ispred. Da. I kad mu je fakat staklo mu je razbio. Da, razbio mu je Ne razbio mu je staklo, da. Sajbo mu je razbio. Navodno će mu to sad neko platiti. Navodno će mu sad na to. A da je u karagu, dole! Idiot, pa da njega svladaju jebote. Isuse, gle, baca se. Držite ga tako. Drž ga, da. Da, sva sreća su